Miloš trenutno ima 19 muznih krava i 12 junica koje sprema za dalji priplod. Jednoj mlekari iz Blaca svakog drugog dana preda od 450 do 700 litara mleka. Cena koja se trenutno kreće od 40 do 42 dinara po litru uvek bi mogla biti bolja. To je čisto da se preživi, taman. Znači da se opstane u životu. Mislim, jer ta cena mleka pokriva neke troškove opstanka, troškove modernizacije i tako nekih stvari, nije to cena dovoljna za to. Redovno koristi subvencije za junice i muzne krave, što je 25.000 po grlu, a da bi život na selu bio još bolji, država mora da ima dobar plan, smatra Miloš. Kad bi mogli da urede neku sigurnost, pre svega sigurnost. Jer ja, pa mislim na to da ja mogu da podignem neki kredit, da što se tiče te modernizacije što sam ranije pomenuo, da bih mogao nešto da modernizujem, kupim neki bolji traktor savremeni, šta ja znam, mlekovod ili te druge stvari. Ali ja nemam sigurnost tu da podignem taj kredit jer ne znam sutra uopšte koliko ću vratiti, jer varira i cena mleka i cena nafte i sve što zavisi u poljoprivredi jedno od drugog. Trenutno obrađuje oko 10 hektara zemlje, nešto uzima u zakup, a razmišljao je i o proširenju posla. Većinu obaveza na imanju obavlja sa ocem. Ja i on smo zaduženi za većinu radova oko štale, stoke, poljoprivrednih, tako. Ja i on smo isto podeljeni po nekim poslovima. On više, da kažemo, vozi mašine, ja ih više popravljam i tako. Napravili smo neku raspodelu posla. Miloš ima dvoje dece koje idu u školu u Krivu reku, posle će preći u Mačkat, supruga je zaposlena, ali u Krivoj reci ostaju. Ceo život živi u selu i kaže da mu nikada ništa nije nedostajalo. Različite su potrebe ljudi. Nekima nedostaje, nekima ne. Što se tiče dece, možda nedostaju neki sportski sadržaj, da mogu deca da treniraju, da tako neke stvari. Inače, ostalo je sve po meni u dobrom redu. Asfaltni put, struju, vodu, vrtić, školu, sve to ima Kriva reka zahvaljujući angažovanju opštine, pa nema razloga da ovo selo ne naseljavaju i neki drugi mladi ljudi. Čajetinska vlast osluškuje potrebe poljoprivrednika kako bi im olakšala život na selu. Radi se ovaj agroindustrijski centar gde će se praviti taj mašinski prsten, gde će opština da nabavi mehanizaciju i za ona domaćinstva koja ne mogu da kupe savremenu opremu ili priključne mašine, traktore, mi ćemo to raditi za njih, iznajmljivaćemo opremu, mašine, tako da je potpuno racionalnije i oni znaju da im je to svrsishodnije da iznajme mašinu ako im treba možda mesec dana godišnje, zašto bi neko zarobio novac pa da kupi traktor i da ga koristi samo jedan mesec, a ostalih 11 da plaća poreze i registraciju i da ga ne koristi. Budžet za poljoprivredu opštine Čajetina ove godine je oko 40 miliona dinara, sa raznim subvencijama taj iznos je mnogo veći. Gradi se nova mlekara, kapaciteta 20.000 litara mleka, pa će sve količine mleka sa teritorije opštine imati siguran otkup. Možda je ovo nekome dovoljna informacija koja će prevagnuti na tasu da li za život odabrati selo ili grad.